Svetska televizijska premijera filma Dara iz Jasenovca je u subotu u 20 sati na prvom programu RTS-a. Film je nastao na osnovu autentičnih svedočanstava preživelih logoraša. Za scenario filma Orden Karađorđeve zvezde trećeg stepena juče na Dan državnosti dobila je naša koleginica Nataša Drakulić. Nataša, dobro jutro. Dobro jutro. Na nagradi. Hvala. Hvala što si se nama u pripremi za ovaj razgovor. Rekla si nam da ti nagrada i ovo priznanje veoma znače. Idealna je prilika i da gledalcima kažeš zašto. Pa zato što 95. godine u avgustu nakon Oluje koju sam preživjela, bila mi 16 godina, ova zemlja je meni dala državljanstvo, dala mi novu šansu da se nakon svog tog užasnog rata koji je vođen od 91. do 95. i pakla koji smo prošli sa Olujom, da se osetim opet kao čovek. I to su stvari koje ne mogu da se zaborave. Dala mi je od zdravstvenog osiguranja šansu da se besplatno odškolujem, završila sam sve gimnazije od dva razreda, dva fakulteta, dobila stalni posao, sve sam stekla u ovoj zemlji, ali ta neka ljudskost i ti neki, pogotovo kad dolazite iz jednog pakla i mraka, tako da zato mi znači, ja stvarno juče ono, hiljadu pomešanih emocija, čas plačem, čas se smejem, ono, osetila sam da to nekako moje, ne mogu čak reći ni uzbuđenje, jer je to neki ono specifično neko stanje koje se dešavalo, pratio je ceo moj set Ubica 5, jer su me oni pripremali, odvezli, vratili, maltene, odbor za doček i videla sam po njima koliko je njima drago što je meni, što sam ja srećna, ali kažem, kao te i gomilu emocija koje su se dešavale, stvarno su neverovatno bile. Ali su i tvoji preci stradali u Jastrenu? Jesu, Jasenovcu, Jadovnom, tako da, I u kom trenutku si shvatila da si spremna da pišeš o strahotama Jasenovca? Ne mogu da objasnim taj trenutak zato što se on dešavao i gubio ono kao tokom godina, ali samo onda odjednom, ja mislim, kad je Gaga i kad smo osjetili da to treba da ide kroz vizuru deteta, da će nam možda biti lakše, da smo kretali hronološki sve te užase, ne bi uspeli, prosto ljudi bi odustali i od samog čitanja, kamoli od toga da nešto snimite na tu temu, kao takvo, jer je to sve bilo jako jezivo. S obzirom i na lično iskustvo i na primjer o svojoj porodici, ti si morala i da čitaš posle toga o svim tim zverstvima koje su se dešavali, kako je to sve kroz trebe proticalo, je bilo katarzično iskustvo ili na koji način? Pa više je bolno, zato što gradacija bola ne postoji. Ona ne može, znači vi ćete, svaki bol je bol za sebe i postoji bol i postoji neprebol. Ceo Jasenovac, sve ono što ja znam o Jasenovcu, znači ono, bez obzira koliko sam se spremala, ne mislim da znam dovoljno, jer nemoguće znati dovoljno tim užasima, to je neprebol, to je samo ta reč. I to, zato nekako drago mi što smo mi prvo uspeli da snimimo ovaj film, da ga završimo, što će sad ljudi moći da ga vide, ali bi volela svaki čovek koji je stradao na tom mjestu zaslužuje film o sebi. Film se već prikazuje u Americi i o tome smo govorili od 5. februara sa uspehom, velikim uspehom u bioskopima širom Amerike, što nije lako. Zašto je važno da se o tim zločinima govori i upadljivo da ljudi koji su lično prošli kroz takva iskustva nemaju odnos kako bi neko možda i očekivao, nego imaju potrebu da govore o zločinu kao zločinu sa bilo koje strane i o stradanjima koje su ljudi nevine žrtve doživele? Zato što je muka, ono kad vam se nešto desi, to je muka koju možete, vi uvijek nekoga koja je to prošla možete da razumete mnogo bolje nego nekog ko nije. Znači, suditi možemo u bilo čemu, uvijek kad imamo otklon od toga, kada je to nešto što se nije desilo nama, nekome ko je nama blizak, ali samim tim kad ste nešto prošli, vi ćete uvijek znati da cenite svaku žrtvu, znači bez obzira na bilo kojoj strani da se ona nalazi. Rekli smo da je svetska premijera televizijska na RTS-u, subotu, 20 sati. I RTS-u, to što je isto meni drago u Republici Srpskoj, isto simultano, isto vreme. U isto vreme. Ima i oni koji su videli film i u Srbiji. Premijera je bila u novembru. Da, u Gračanici. Početkom decembra, da u ovoj Gračanici, 3. decembra. U Beogradu će to biti 22. aprila. Pa ovako, s obzirom na sve okolnosti, trenutno nije dobra situacija za bioskope i očekuje se da oni neće raditi, nažalost, što mi je žao zbog svih distributera. Do kraja ove godine, prosto epidemiološka situacija se ne smiruje. I mi smo počeli svi olako da se ponašamo prema svemu tome, jer COVID nas nije napustio i neće nas napustiti još jako dugo vremena.
Onda je odluka, ovaj film pripada ovom narodu, ovoj zemlji i treba da ga posle svih halabuka koje su prošle, ga pustimo da ga ljudi vide i meni je nekako drago što je naš američki distributer, ovaj 101 studio, ovaj to dozvolio, znači zemaljska premijera, neće moći online streaming, neće moći planeta, ali to je sad tako, ali eto, ovaj, ja se nadam da će ljudi ovaj moći da ga vide, posebno mi je drago što isto vreme ide u Republici Srpskoj, jer zahvaljujući u našem filmu većina glumaca je od tamo, oni nose glavne uloge, to su moja braća i sestre koje sam dobila, na kojima sam vrlo zahvalna tokom ovog procesa, tako da puštamo ga sada, a 22. aprila ćemo napraviti jednu svečanu akademiju i pozvaćemo sve naravno glumce i naravno prikazati film i ovaj, jedan crveni tepih, pogotovo za moju decu, ono, kao koja se najviše tome i raduje. Malo pre si rekla halabuka. Da. Dara iz Jasenovca je bila naš kandidat za Oscara, međutim nije ušla u uži izbor za... Očekivano, da. Da, ali izazvala mnogo polemika i o tome čitamo već danima. Zašto je to tako? Šta je pravi razlog po tebi? Pa nešto se zove politika, ali ne bi prljalo ovako lepo jutro sunčano sa tim. To je, ono, niti je i kod nas, govorim sad o autorskoj ekipi filma, razmišljao bilo kakvom Oscaru, bilo kakvim kandidaturama. Nama je sve to onako bilo kao jedan šlagvord na torti, kao dešava se, ali naši Oscari su onog trenutka kada je film taj snimljen, jer taj pakao, mislim, pakao s jedne strane u samoj teškoći fizičkog rada, napora, mentalnog, ljudskog, da snimite sav taj bol koji je prosto moralo da se uradi, dobijen onog trenutka kad smo sve završili, kad smo svi ostali zdravi, nepovređeni, kad je sve bilo dobro. A halabuka je očekivana potpuno, zato što kako godinama ne dirate nešto što stoji u mraku, naravno će biti, ali istovremeno to je još jedan pokazatelj da nešto tu nekog žulja, tako da ja to shvatam sve kao jednu vrstu reklame. Ali ne možemo da zanemarimo pretnje smrću, jesi ti bila spremna na to? Pa ne toliko, iskreno da kažem, nisam ja neko niko je strašljiv i svašta sam prošla u životu, pomenuti rat i razne neke tragedije, ali iznenadilo me, ali jednostavno... Ko ti je pretio, pojedinci ili organizacija? Ne, pojedinci, uglavnom svi, čak su se ljudi iz policije su sve to evidentirali i njima je bilo čudno, ali sad stvarno zamišljam kako bi ja kad bi gledala nešto, u stvari što još najgore nisu ni gledali film, a uhvatim se neke teme, odnosno i onda pišem nekom iz svoje bezimene sobe, ono kao iz nekog, ne znam, grada, ajde sad da ne imenujem ni jedan grad, ali uglavnom iz čitave Hrvatske, to su lažni profili, IP adrese do kojih se naravno može doći da se vide. Tako da se nadam da će svako od njih... Jesi prijavila? Jesam, naravno, i sve otišli na tužilaštvo, ići će na diplomatski vezan, pa bar taj neko iz svoje sobe ko meni šalje to što mi šalje, makar neka se zapita da li je normalno. Eto, to će biti dovoljno. Za kraj, koliko znači da se ova traumatična i bolna tema prikazuje upravo na javnom servisu? Pa, to naravno da je apsolutno značajno, zato što je ovo naša televizija, naša zemlja i znamo kao ljudi koji žele da vide ovaj film, treba im to i omogućiti. Očekuješ li da će se ikada desiti, da će se videti i na javnim servisima okolnih zemalja? Ne. A ne govorimo o Republici Srpskoj? Nisam toliko optimista.